Ti sam ja, kao što si ti. Moja Suzana, veruj mi, ostao se sad bez tebe. Zadine mi duša Suzana, ne mogu izgledati. Zato si mi ti uzela, zato si mi ti lomila. A ja plačem i tugujem i bolujem. Aj, pjeva još. A nemoj biti cigan. Pa ne bude veći od tebe, jel? Treba bi ti grlo malo napasti.